4 miliona ljudi. Čestitamo. Ovdje nema neko da slučajno pipne nekoga. Sve mora da ide jer bolje ovdje. Da ovi 500 slučajno tamo... Ja volim malo ova glentave, znaš. Koji slušaju i rade. Idi, snimi, idi tamo šefe, sad obri se i dođi ovamo. Trebaš mi ko lijepo. Pa čine ti se možda. E, imaš sa čim. Čekaj, zahvali se, dođi vamo. Dajđa, hvala. Dajđa, či dajđa. Kad bi Lid Drinski mogao dojde uzme intervju od vas, gospodine generale? Sad mi 20. broj izlazi iz sutra, prešta u štampu, ako može, gdje će biti sutra? Ovdje, može da nam se dođe ili da vam dam neko koriče. To je sada list, vi smo kod vas. Ne, ne, to mora odluka, nemojte preuzimati. Ne, to je već odluka, vam šele gospodine generale. Nemojte samo potpunite. Oni sad mogu samo Drinski 2. Drinski 2 mogu biti. Znaš se koliko je muka otro tom listu. Drinko, jevi ga, ovaj ti moraš posao. Fortula je glavni za listove, on na svaki, svim časopisima na prvoj strani. On samo da ja... Mene pitaju, kad su gledalo na snimak, na srebro. Pote uva tu. Postoji testu su počeli neke žena dovoditi na vojničke emisije. Sljedeći gost, general Krstić, vojnički na emisiji TV. Gde? Pa dobro, on se gde bude. Dobro, nije kod. Dobro, nije kod. Da predstavimo široj javnosti. Da. Za hak. Poštovati malako, ne stavim ti. Zavim ti nam kao. Gde ovaj Rus, bre, nek ide po gori. Rajder ga, brzo. Taja, ne pomjer se malo izgleda. Tavariš! Pa jehat! Daj ga neka ide, jer mora. Opet vi, malo, malo pa napred. U liniju, samo reći. U liniju. Rajko! Nikoga tu ja da ne vidim od ove vojske. Nikoga da ne vidim. Kako ti se rajde? Ništa ovdje. Ti si počar? Tako. Ništa ovdje svoj pozadnika onaj. Binjar, počar. Gdje ti ide da brijaš, onaj, na otvara. Kako zove? Kako zove? Onaj, na otvara. Na brijanju. Šta ovaj upalio ovo? Ovi će morat ćemo pretovarati na liniju. Iz Ubrava, da znavu ove idu. Sklonite se na stranu, nemojte držati to oružje, držite od desno rame, kad kažem, i upasimo na to. Vidi za ovo. Šumu. Ovo su krave i ovce, Nikola. Nikola, daj ga Nikola. Daj ga, zove da ću pošli u zagovor. Ovo malo me. Borili smo pino, borili smo pino. Nema prolaza u tom. Dobro je, dobro, hej! Nemoj, pa dolaze ti ova laka kola, napravit će krambo. Ovo je da boriš, niko ne prije da ulazi kola. Ovo je policajac, ide na čelu. Ko su ona vojska? Zato što je tako odlučilo, glavni šta me odlučilo, ovo je da ostane dvije kupa. Da čujem tebe? Imam li ja pravo da šizja? Imaš pravo, mogu da... Dakle... Stavimo, na koje je put bonvoj? Дайте мне на дойдет тай мало. Дайте наджавога мало. Дай ему столицу, шефе, ти из рода. Не треба, я не люблю сидеть. Donesi mu stolicu, ne sjedi. Pa ne smije, pripiče se Tajani bliže i onda šta ja znam. Sjeti onda do ovoga... Tamo, tamo, pusti, preko mandala. Do Jole, ako smiješ, tamo, tamo sjeti. Sjeti Tajana, molim te, ovi strašni borci pešadija. Stručno izraženje viškog kvaliteta je general Krstić. Ljudi, kako poživaješ? Polako. Polako. Srećan si ti što si na srpskoj teritoriji. Da li si dole da si kod Turaka sada, mali? Nije najbolje što bi ja bil iz
svojim vojnikama. To gubljena je najbolje. A imaju ovdje su tvoji vojnici? Tu malo, tamo smo na masa. Ratni uslovi. Sirioža! Старшего нет, точнее. Ебо ты старшего, это он не знает, что ты дошел. Иди. А меня не пропусть без него. Без старшего запрещено. Где я тебе отдам тоже. Дай попил. Меня здесь пусть, а гербы не пропустят. Дай напуним. Я тут не добрый тебе транспортер, нечего не прифарбовать. Само чему сходишь мои. Генералу Младичу от Дудник. Дай вам сходить. Написать, я не забоялся. Обмен на геликоптер. Дай вам написать, я не забоялся. Обмен на геликоптер. Ты можешь без Саши? Я наеду, дорогу знаю. Какой Саши? Сегодня? 25. 26. Выйди на связь, скажи, вызывай. Я Домой. Сережа, ты иди свободно, не плачься. Свакому ово само покажи, ко те заустави и речи, я возим горево за Србе. У Рогатицу. 5 цистерни до ујутру да претераш. Само не вој то у Сарево. Срећно, шепе, и мени да даш. Кад завршимо све, требаш да даш мени. Ево рука. Ајде, шепе, урај у Рогатицу и само вози. I kad prevezeš 5 cisterni i staviš u pumpu, meni dođi da se javiš. Ne čita se, Smit. Smit, počeo je, beži, Smit, bre. Radi kako ti kažem. Kako ih Rajko natao da pusti, je vrkom kod njegov. Na jogu. Naravno da se puf pogodio onda. Ti skriv, nisam to znao. Ali ja sam ga namjero postavio napu da mi ne bolje puh nego tengren. To je onda da upadno. Nijedan tenk nije pogni samo. Krle kaže.